Ve o açıda veri verici. Verige de verir, da. Eve i ve. Evo, gospođa čar kaže, nemoj da se mučiš ti. Čuvam verige, da ona će vidjeti. I pešalo za krave, ti marini. Sve čuvat. Te i tekove su zakačene. Aha, evo ih verige, da. Te vurnja. E, vurnja. Te, vurnja za lebo. Sklonite ovo da vidimo. E, sad može da se služi. Otvorite poklopac. Ako bi hteli da pečete hleb, jel bi moglo? Mogu. Može. Može. Ona je ispravna. Oni mi da uzor da meri. A ovo šta je ovde? To je mašina. To je mašina za rabotu, za rendisovanje. A, mašina, da, nisam vidio. Ovo je vaš traktor. To je naš traktor. Pa koristite li ga sad? Pa, može se koristiti, ali nema koji vizdek, ne može. Ne može. Ne može. I auto ste imali? Imali smo, ali kaj bilo. Kad smo bili mladi, pa, nema ništa. Evo, ti bi sada. Renault 4. Evo je rekat. I tu su vam zabranili da koristite vodu. Počela da teče voda, ta ona kao tu uvijek ide. Pa sada ti dala, pa teče. Evo je ona trpana drva, ali kaj bi sad? Evo je vršalica. To je vršalica. To je sve vaše tu. Nema tamo je naša. A ovo tamo preko? A, ne. Dotle. Ali sam sad da pejte. To je vršalica, koliko li godine, Sara? U neko znam koliko je. Ono ima sa šerda, beomođu rasturili, imaše točkovi, četiri točka. I došle ciganje iz Pirot i uzoše tri točka. Ukrali? Prodavamo njim. Tri točka uzoše, a jedan ostade da treba u njemu ništa, ne može da biti. Ovo vi treba da date za muzej. Ama ko vidiš da neće niko da ga dođu mladi da očiste, bre, da vide to, niko neće da ga sredi da očisti. Evo to. I došle, molim te, preko noć i razbiše i uzoše toa jedinija točak i tuva poputat i noćam oko 12 sata guru ga naruče i od krasnjaka te ukradiš. I posle se minu, nek se minulo koliko vreme, oni je rudut ukradiš. A ovo sad služi li za nešto? Pa sad ne služi za ništa. Pa kako neće mladi da dođu da obnove, gledajte koliko ima tu svega? Ama ima, oni mene teru da čuvam ja, to prva krave i svinje, da dođe da korište. Ja sam 80 godini i ja. Kude mogu da čuvam krave i da čuvam, ja sam čuvala krave. Ja sam počela od 5 godine, možeš uzgodila mi neš, od 5 godine sam počela, ja sam iz Vajnegovci, pa sam na pijac, ošte kad je bilo vozleto i šlo za zvonci, ja sam bila na pijac. Ošte od 5 godine. Neće mladi? Neće. Ej, od tu neka bašta moja, niko je ne ovu godinu pipnul. Tri lubenice po 10 kila sam od tu ispestuvala, ti smo očinuli. To bašta tu pored reke može bude super. Pa može se nađe, ali nema koji. A to neće. A to je suprug dok je radio, to tako stoji. Pa toliko, nema koji. Ajdemo pravo odavde. Ajde, nema koji. Evo zgrada, sad ni teoremo moruzu, ni teo. I šta sad tu ima? Ima malo seno sam. Seno ima, ima... Šašenje. Da. Ali kad dok bili sad nema niko i neće nikad da raboti. Imate dve čerke? Dve čerke imam. Pa njihovi... Supravi. Da. Pa jedan radi u bolnicu, jedan radi u Tigar i neće da me dođu. Nisu zainteresovani? Nisu. Unuka ti je zainteresovan. Oće, ali on u Beograd radi. Oće da pušta vodenicu. On voli. Da. Pa gde je unuk? Pa u Beograd. On je sad navršava 31. 30 godine. Još ne je udasno. Pa njega ubedite da dođe. On dolazi. Ali dolazi...
ali... Ne, ali vi imate ovamo pravo bogatstvo. Evo, i vodenica kraje, i... Do kraja na tam naše i da nas sade. E, još te kupus imam u gradinu tu. Kupus još te imam, nisam istekla. Cijelo leto niko ne je pipnu da pokopa nešto i da oplevi. Sve to ja sama. 80 godina. 80 godina. 79 godina. Da, kako se zovete? Nadica. Nadica, jeste reč. I reka kod vas. A vodenica? Jesi vidio vodenicu? Jesam. Ali kaže deka da vam ne daju narod sad. Ma narod ne daju, nema kojih. A evo, to je vodenica. E tu da ne glede. Ekolo, kde je bilo. To je on most prvio. Pa to je on most prvio. Ali gledaj do neke voda, kad je dolila, evo nu da skup na koloto što je lamp na mene stane. Evo na deska što je na koloto, tođu je voda iz Nela od tuka i gori i nema tođu pomeri. Da. I to je tamo sve naše. I to je vaš? Mhm. Oni ne znaju ništa vaš. Ja gledaj kada je kuća gore, gledaj to je gore. Oni ne znaju šta je dobro.